Drago mi je da ste to postavili na takav način, dakle to je samo isključivo stvar premijera i njegove diskrecije i trenutka u kojem će shvatiti kolika šteta se radi sustavu. To je to. Ja ne znam u stvari šta on stvarno hoće. Ako žele dominirati potpuno procesom, to je nemoguće. Dakle, to je proces u kojem se dogovara, u kojem se rade nekakvi kompromisi, ne veliki. To je trebalo biti gotovo prije 2 godine. Ovako ostajemo kod toga da je jedini ambasador koji je imenovan u ove 2,5 godine Hido Biščević u Beogradu. I to sam potpisao ja na Plenkovićevu molbu. Dakle, samo da vidite kako sustav funkcionira u svojoj stvarnosti. Ne možemo jedan bez drugoga. Nikakav ministar Grlić, to je sve skupa tu nebitno. Dakle, kad se Plenković odluči, priča sam o tome 10 puta.